Ubico! Simba, molim te, imaj milosti prema meni. Ne zaslužuješ da živiš. Ali, Simba, ja sam član porodice. Hijene su naš pravi neprijatelj. One su krive. Sve su smislile. Zašto bih ti verovao? Sve što si mi ikada rekao bila je laž. Šta ćeš da uradiš? Ne bi valjda ubio starog strica. Ne, Skare. Ja nisam ubica. O, Simba, hvala ti. Zaista si plemenit. Odužiću ti se. Kako to mogu da ti dokažem? Zatraži bilo šta. Beži. Idi odavde, Skare. I ne vraćaj se. Da, naravno. Kako vi kažete, vaše veličanstvo? Prijatelji. Prijatelji? Zar nije rekao da smo neprijatelji? Da, ja sam to čuo. Ede? Ne, čujte, dozvolite da objasnim. Ne, niste razumeli, nisam mislio, ne.